Dobar dan i ove nedelje popodne gledate tri tačke na N1. Naše vreme da ne pričamo o politici, da ne pričamo o aktuelnim vestima, ali da pričamo o sebi i svemu onome što nosi naš život. Kad nećemo da kažemo da živimo u teškim vremenima, mi obično kažemo sad po novom da živimo u izazovnim vremenima. Izazovi su na sve strane. Izazov je sačuvati sopstveni život i zdravlje i tom pričom ćemo početi današnju emisiju. Krećemo odmah. Dobar dan, želim gošćama mojim danas dobar dan i dobrodošle. Rekoh malo pre, izazovi su na sve strane, stvarno jeste postao izazov u ovim vremenima i sačuvati sopstveno zdravlje i mi često sami sebi razne presude potpišemo zato što ne živimo kako treba. O tome ćemo pričati danas. Moje gošće su profesor dr. Katarina Lalić iz Klinike za endokrinologiju Univerzitetskog kliničkog centra u Srbije, isto odatle doktorka Aleksandra Jotić i Lara Bojanić koja je fitness instruktorka i nutricionista i već vam je jasno o čemu ćemo da pričamo. O temi koja se zove predijabetes. Čuli smo mnogi od nas tu reč, ali zapravo ne znamo što znači. Šta znači predijabetes? Znači da još uvek niste oboleli od dijabetesa, ali da nije sve normalno. Da šećer u krvi, odnosno glikemija, nije normalna. Dakle, te vrednosti koje su između normalnog i onoga što mi kažemo da je dijagnoza za dijabetes, mi zovemo predijabetes. Zašto zovemo predijabetes? Zato što su to vrednosti koje ukazuju na rizik da takva osoba može u doglednom periodu, što je najčešće u narednih 5 godina, rizik strašno raste da dobije pravi dijabetes kompletno. Dakle, mi ga definišemo na osnovu vrednosti šećera u krvi. Normalna vrednost, gornja granica normalne vrednosti je 6,0 milimola na litar, a za dijabetes kriterijum nam je da pacijent ima glikemiju preko 7. Dakle, vrednost između 6 i 7 ne spada ni u normalno, ne spada ni u dijabetes. To zovemo predijabetesom i to znači da se u organizmu, to nam je u stvari vrh ledenog brega koji nam pokazuje da se u organizmu ipak nešto dešava, da nije normalno, da se metabolički procesi su krenuli ka razvoju dijabetesa, ali dobra vest u celoj priči je što se to može prevenirati ako se na vreme otkrije i da se vrati unazad. Da, iz svega onoga što sam ja kao laik mogla da se obavestim sad spremajući se za razgovor s vama, shvatila sam da simptoma često ne bude. Da mi nismo ni svesni da imamo predijabetes. Je li ima nekih simptoma, nekih nagoveštaja, a da se ne pogleda krvna slika? Apsolutno ih nema. Znači, osobe koje imaju predijabetes nemaju nikakvu zabrinutost zato što nemaju i ne osjećaju ni jedan simptom koji bi bio povezan sa ovim nivom šećera u krvi o kome je Katarina govorila. Tako da mi se čini da neka svest, generalno gledano, je mnogo veća kada govorimo o faktorima rizika za dijabetes i prevenciju tipa 2 dijabetesa, nego kada se radi o predijabetesu. Upravo zbog toga što te osobe nekako ni ne osjećaju potrebu da li bi nešto probale da identifikuju faktore rizika, jer nemaju nikakav simptom koji je povezan sa tako, uslovno rečeno, jednim blažim, ali nenormalnim nivom šećera u krvi. I ako bi se nekako fokusirali kako da napravimo neki screening, Katarina je govorila da mi možemo u stvari da preveniramo da neko ko je u stanju predijabetesa ne progredira ka tipu 2 dijabetesa, kako doći do toga? Vi možete imati preventivnu strategiju, ona može biti odlična, ona je pokazana u naučnim časopisima, pokazala se u različitim studijama koje mi poznajemo, pokazala se i u našem nacionalnom programu, ali je činjenica da vi prvo treba da dođete do tih osoba, da ih identifikujete. I koji je to način da vi negde identifikujete osobe, mi obično to kažemo screening za osobe sa predijabetesom? Pa to su osobe koje su prekomerno uhranjene i gojene i imaju još jedan ili više faktora rizika, čak i nevezano za starosnu dobu. Nekad smo se tu ograničavali na 45 godina, to mogu biti i značajno mlađe godine, recimo preko 35. I onda ako ste u tom opsegu prekomerno uhranjenih ili gojaznih,
a imate recimo prisutno povišen krvni pritisak ili ste pod lekovima za regulaciju arterijskog krvnog pritiska ili imate poremećaj u masnoćama kada se izvade biohemijske analize ili se možda radi o osobi koja je imala neko već prethodno kardiovaskularno oboljenje ili u porodici imate nekog od prvih srodnika koji ima tip 2 dijabetesa ili ako se radi o ženama koje imaju sindrom policističnih jajnika ili se radi o ženama koje znaju da su prethodne trudnoće imale gestacijski dijabetes, sve su to razlozi da se u toj populaciji intenzivno radi screening za predijabetes. I dok mi sad ovo pričamo, da to nije tako teško i da ne mora uvek da zahteva vađenje krvi ili biohemijske analize, u suštini postoji jedan upitnik koji može da se primenjuje i za screen za predijabetes i za tip 2 dijabetesa, koji se sastoji od 8 pitanja. U današnjem modernom vremenu i tom brzom tempu negde smo gledali da bude, da budu i neki moderni instrumenti kako bi neko mogao da identifikuje svoj rizik za predijabetes. I postoji jedna aplikacija koja je, koja se, dok mi sad pričamo, neko dok nas sluša može da ide ili na Google Play ili Apple Store, i zove se predijabetes test. Zaista za par minuta, prolaskom kroz 8 pitanja koje su vrlo jednostavna, odnose se na godine života, pol, može da se upiše telesna visina, telesna težina, obim struka, navike u ishrani, fizičke aktivnosti, da li su nekad napili lek za hipertenziju, da li su nekad izmerili povišen nivo šećera u krvi i da li neko u porodici ima dijabetes, dobit će zbir poena, ali ne samo to, u tom zbiru poena dobit će i u kom su riziku, odnosno ako su u visokom riziku, to bi već bio predijabetes. Da, dobro je što taj prvi korak možemo da uradimo sami, da vidimo da li uopšte možemo da posumnjamo. Pre nego što se vratimo na medicinski teren, evo Lara, o vas da pitam, vi ste ono što većina od nas u modernim vremenima nije, oličenje zdravlja, fitness instruktorka i nutricionista, dakle vi sve radite onako kako treba, pretpostavljam. Sad, pošto se kao preventiva uvek preporučuje kretanje, sport, šta je ono što je dovoljno za ljude koji se ne bave pasionirano sportom? Šta bi bilo dovoljno na dnevnom nivou za jednog običnog čoveka i ženu? Kao što ste rekli, nedovoljna fizička aktivnost koja je praćena sa nepravilnom ishranom je jedna od osnovnih rizika zbog čega nastaje stanje kao što je predijabetes. I to su promenljivi faktori koje mi možemo da promenimo, na koje možemo da utičemo. Fizička aktivnost koja je umerenog intenziteta i koju može svaka osoba da primenjuje kao što je obično šetanje od 30 minuta svaki dan ili, na primer, neka aktivnost poput plivanja, poput vožnje bicikla, svakako doprineće boljem zdravstvenom statusu i boljem kvalitetu života te osobe. Tako da fizička aktivnost je u stvari aktivnost našeg tela uz pomoć naših mišića i koja pomaže da se naš metabolizam ubrza jer trošimo više energije nego u fazi mirovanja. Tako da fizička aktivnost je i rad u kući, fizička aktivnost je i kad odemo u nabavku i kada koristimo stepenice umesto lifta, to sve spada pod fizičku aktivnost koja doprinosi našem boljem zdravstvenom statusu. Ako uz to dodamo još neke vežbice i neki trening koji nama prija, sigurno će naš kvalitet života biti na jednom višem nivou i smatram da fizička aktivnost kao aktivnost koju vi dodate svom svakodnevnom životu je najdragocenija odluka koju svaki pojedinac može da donese i da primeni i da na taj način zaista popravi kvalitet svog života. Da, doktorka, šta vi savetujete pacijentima kada ustanovite ovo stanje? Od čega mora da se krene? Pa, mora da se krene od, pošto je najčešće gojaznost uzrok u stvari poremeće metabolizma i ona čuvena insulinska rezistencija o kojoj toliko danas pričamo. Dakle, najbolji način da vratite metabolizam unazad i da ga popravite jeste u suštini promena načina života. Ishrane, fizička aktivnost i redukcija telesne mase. Ljudi se obično uplaši i misle da ne znam koliko treba da smršaju. Mi se uvek pozivamo na studije koje su vrlo jasno pokazale. Dakle, dve su studije rađene i to je vrlo interesantno. Jedna u Evropi, u Finskoj, druga rađena u Americi. Obe sa idejom da
pokažu da li promena načina života i redukcija telesne mase, uvođenje fizičke aktivnosti može da prevenira da takva osoba ne dobije dijabetes. Obe studije su interesantno pokazale, u isto vreme su rađene, potpuno identičan procenat redukcije rizika, 58%. Ili, ako hoćete da prevedemo da se bolje razume, svaka druga osoba nije dobila dijabetesa, trebala je da dobije dijabetes. To je ogroman uspeh. Znači, samo izmenom načina života. I ja obično njima kažem da su to takozvani mali koraci, small steps. Znači, ne treba neko ko ima viška kilograma to da odradi, da prestane da jede sve što jede, da prestane potpuno da živi način na koji živi, da bi smršao, ne znam, 20 kilograma. Ideja je sledeća. U malim koracima promeniti to što do sada niste shvatali da treba da promenite. A to znači sledeće. Idealno bi bilo da ako je osoba gojazna, gubi svega 2 do 4 kilograma mesečno, ne više. Znači 2 kilograma, to je super. Mesečno. Mic po mic. Dakle, da se onda uvede neka mala fizička aktivnost i ne treba odjednom sve izmeniti što u životu radite. Jer je to potpuno nemoguće. Znači, treba prvo se dobro edukovati. Mi pričamo sa osobom, u tome služi u krajnjem i ova emisija, da podigne malo svest ljudi koliko je važno da ste zdravi, da dobro jedete, da vodite računa o fizičkoj aktivnosti. To je jedna stvar. Druga stvar je uvođenje fizičke aktivnosti. Ne mora to da bude. Svi se prepadnu i misle treba da idu na fitness i treba da idu u teretane. Ne. Lepo je Lara rekla. Znači, i tu su mali. U studiji, o kojoj sam malo precitirala, u obe studije, šta su oni radili? Sabirali su da u toku dana ima ukupno 60 minuta fizičke aktivnosti. Sve što uradite da bude 60 minuta. Šta se tu podrazumevalo? Rad u bašti, čišćenje snega ako je zima. Siđite jednu stanicu ranije prevozom, pa odpešačite do kuće. To je sasvim dovoljno. Saberite šta ste sve to uradili i trebalo bi da ima jedno 60 minuta da ste fizički aktivni. I to je uz malo smanjenje unosa kalorija, pre svega koncentrovanih ugljenih hidrata i takvih stvari kojih možemo da se odreknemo. Ali ne treba se odreći svega i ne treba odmah život okrenuti na glavce, to je neizvodljivo. Jer onda će da dođe stres kao drugi uzročnik. Naravno, jer to je suština je naravno da se promene životne navike, ali u kontinuitetu na dugu stazu, da se to promeni. Kod određenih osoba kod kojih je izuzetno visok rizik i kod kojih je verovatnoće da će dobiti dijabetes, postoje čak i neke terapije, medikamenti. Za sad se pokazalo jedino da smisla ima davati metformin, to on se tu široko primenjuje i u predijabetesu, registrovan je i pokazalo se da ima efekta, ali moram da kažem da u obe ove studije, dakle, izmena načina života upravo ovako malim koracima, kao što sam rekla, je bila daleko efikasnija nego primjena tableta, tih metformina. Dobro je, može da bude i u kombinaciji, ali svakako, to je možda i psihološki fenomen, ne zato što metformin nije dobar ili kao lek, ali je možda i psihološki fenomen da ljudi uzmu tabletu i onda misle time su završili i da moraju sada da vode račun o ishranu. Jasno, jasno. Da, eto, kad sam već uspela da pomenem stres naš nasušni sa kojim živimo svaki dan, da li stres možda uzrokuje ovakva stanja? Sasvim sigurno da ako ne direktno uzrokuje nešto, jer uvek imate mnogo više faktora da bi na neki način se ispoljio predijabetes, sigurno je da u stresnom okruženju će životne navike biti manje zdrave. Mislim, ako možemo i tako indirektno, sigurno je da na taj način utiče. Taj brzi tempo života, ne razmišljanje o tome da izaberete pametniji obrok, da negde isplanirate fizičku aktivnost, da su svi negde opterećeni i rokovima i koliko brzo nešto moraju da urade i jednostavno se ne prepoznaju. I u tom smislu, s druge strane, informacije do kojih dolaze ne moraju uvek biti tačne. Ako se izvori, naravno, informacija su različiti. Međutim, naravno da medicinska javnost je učinila mnogo da, kao što sam rekla, ovaj test, a zatim i postoje određene web stranice ili YouTube kanali u smislu, u stvari njihov naziv je tvoj predijabetes, gde se mogu dobiti medicinske informacije o tome kako da procenite svoj rizik
kako da napravite te male korake sa nečim iza čega stoje u suštini oni podaci koji su adekvatni. Prema tome, možda je lakše doći do nekog bombastičnog naslova, ali ne znači da je to za te osobe najbolje. Znači, treba ići prema onim informacijama koje su zaista proverene u studijama, koje su proverene u praksi i koje na neki način ovaj problem zaista, to je bilo veliko dostignuće, kad se pokazalo da kada uđete u tu zonu rizika, vi možete da se vratite na normalne vrednosti. Znači, kad je nešto preventabilno, to je zaista veliko dostignuće. Da. Evo, da vas pitam, pošto o korekcijama ishrane se pod jedan priča. Da li neko, ako uđe u ovo stanje, mora odmah da pohita kod nutricioniste da dobije ono sve by the book, što kažu, ono precizno kako će da se hrani, ili prosto ovo što je doktorka rekla, može da i sam sebi prilagodi nekako da mu ne bude to previše striktno. Striktno, da. Pa kao što je doktorka rekla, mali koraci su ovdje veoma značajni i zato je potrebno podići svest na viši nivo i malo se edukovati o ishrani i promijeniti neke stvari. To ne mora biti mnogo teško. Dovoljno je da isključimo recimo sokove i razne napitke koje su pune šećera u ishrani i da smanjimo unos prostih šećera koji u stvari su u svim proizvodima koji se kupuju što po pekarama, što po prodavnicama i da malo bogatimo našu ishranu u nekim namirnicama koje u sebi sadrže neku biološku hranljiviju vrednost u odnosu na namirnice koje u sebi sadrže samo puno kalorija. A to pretpostavljam da dosta ljudi, iako zna, dešava se da nisu svesni o količini tih istih namirnica koje unose. I onda recimo, ako se uzima dosta sosova prilikom nekog obroka, sama činjenica da možete te sosove da sklonite, jedan mali korak ka unapređenju svoje ishrane. Ukoliko recimo imate potrebu da imate užinu, ne mora to da bude nešto iz pekare, to možda bude i neka voćka i samim tim da zamenite potrebu za prostim šećerima. Tako da postoje te alternativni način i alternativni korac, ali svakako ako neko već je ušao u stanje predijabetesa, mislim da bi trebao da povede računa i ako treba da poseti nutricionistu i lekara, da se konsultuje i da vidi kako da unapredi svoj život i svoje navike. Da. A koliko genetika utiče? Jako puno. Tipa 2 dijabetesa je jako puno. Dakle, tip 2 dijabetesa je nasledna bolest, mi to znamo. I rizik da će neko dobiti tip 2 dijabetesa značajno raste ukoliko roditelji imaju tip 2 dijabetesa. Ali znate kako? Meni vrlo često pacijenti kažu, ali moj otac, moja mama je dobila dijabetes tek negde tamo u 80. maltene pre nego što je umro. Ali se drugačije hranila i drugačije živela i njen život i naš život je potpuno drugačiji. Prema tome, mi svedočimo tome da osobe mnogo ranije ulaze u rizik za dijabetes nego naše babi i dede, zbog načina života, načina ishrane, pa onda imate osobe koje imaju 35-40 godina starosti, a da su već u značajnom riziku i da su već poremetili svoj metabolizam. Ako im je genetski bilo zapisano, da tako uprostim priču, da će to dobiti u 50. 60. 70. godini, mi smo pomerili, nažalost, to vreme. Da ilustrujem koliko je to važan problem, mogu da vam kažem da trenutno u svetu, prema najnovijim podacima, od dijabetesa boluje 537 miliona ljudi. To je strašno. To je strašno. Kod nas je situacija vrlo slična, znači negde prevalenca, odnosno učestalost dijabetesa je oko 10%, što znači da mi u Srbiji očekujemo da imamo minimum 700-800 hiljada obolelih od dijabetesa. Problem je što na jednu koji zna da ima dijabetes dolazi jedan koji ne zna da ima dijabetes. Kažu, da još malo približimo brojke, da od 10 osoba, znači jedna od 10 osoba u Srbiji ima dijabetes i jedna od 10 osoba ima predijabetes. Dakle, u ovom studiju smo nas 4, ovde kamerman i nas ima 10. Kad bismo svima sada uradili test i sve ostalo, od nas 10 ovde, jedan ima dijabetes, jedan ima predijabetes. To uopšte nije retko oboljenje.
U svetu kažu da je čak i veći broj, znači od 537 miliona ima obolelih od dijabetesa, 541 milion je procena tima onih koji imaju predijabetes. Dakle, razmere problema su ogromne. I to vodi... Druga stvar koja je jako važna i što želim da kažem je da to stanje predijabetesa, kao što sam malo pre rekla, je vrh ledenog brega. Iza toga se krije jedan neverovatan skup različitih metaboličkih poremećaja, čija direktna posljedica su kardiovaskularne bolesti. Ateroskleroza, infarkt, šlog i danas je to vodeći uzrok umiranja. Dakle, mnogo zavisi od toga kako jedemo, kako se ponašamo i koliko posvetimo se sopstvenom zdravlju. Jako je važno da to vodimo računa. Ne moramo da promenimo život na glavce, kao što je i Lara rekla. Ja ću podsjetiti samo ono malo pre što sam rekla. Ako želite da oslabite 2 kg mesečno, neka matematika kaže, treba da jedete 500 kalorija manje nego što sada jedete. Šta je 500 kalorija? Pogledajte kesicu čipsa koju mahinalno pojedemo vrlo često ili naša deca. Uvek ima minimum 500 kalorija. Šta pići, ja ih obožavam, one sa kikirikijem, katastrofa, imaju preko 500 kalorija. A to pojedemo, ne primetimo. I samo se toga odreći, piće, Coca-Cola, ne znam, ledeni Fante. Ledeni čaj, pošto mi se obično da ledeni čaj nema puno kalorija. Da. Ali nešto bolje, sva ta pića su u suštini gazirana. U Americi kažu da je jedan od najčešćih razloga poremeć metabolizma, glukoze i poremeć povišenja nivoa šećera, posebno kod dece, su gazirana pića. Yes. To je ono što je najvažnije. A u suštini je sve tako jednostavno. Jako jednostavno. Jako jednostavno. Samo treba malo da uložimo u sebe. Malo da uložimo u sebe i da malo promislimo o tome ko smo i šta smo i kako jedemo. Da, i koliko naudimo sebi tako nemisleći. Kažete nam samo još jednom, doktorka, ima jedan odličan sajt i ima aplikacija koju ste pomenuli. Da, predijabetes testa. Sajt, izvini što sam te prekinula, je Tvoj predijabetes. Ja bih volela za početak, kad već imamo priliku da nešto uradimo i sami, kao što je ova preventiva, da sami sebe testiramo pre nego što odemo kod lekara. Uz pomoć ove aplikacije i sajta moći ćete da se obavestite o svemu, to jest moći ćemo da se obavestimo o svemu i da vidimo u kakvom smo riziku, samo treba da odgovorimo na neka pitanja. Mnogo vam hvala na ovoj jako dragocenoj priči danas. Biće prilike još, sigurna sam, jer je tema mnogo važna. Eto, i učestala više nego što smo mogli da sanjamo, a sada smo čuli i morat ćemo da se vidimo češće. Hvala. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Rekli smo na početku emisije da danas pričamo o raznim izazovima, a izazovna je i ova tema koja je sada na redu. Pričat ćemo o jednom filmu koji će imati premijeru 17. aprila, a u stvari je neistražen teren, čini mi se, u tom nekom smislu do sada. Saznaćemo da li se nekada nešto slično desilo. Ja stvarno mislim da nije. Zapravo, udruženje Svitac, koje ima za cilj da promoviše mlade sa nekom vrstom invaliditeta, ušlo je sa ljudima koji su danas moji gosti u jedan novi projekat, u svet filma. Snimljen je jedan jako neobičan, divan i topao film koji ćemo predstaviti danas. Moji gosti su Aleksa Maksimović, koji je režirao film. Zdravo i dobrodošao. Zdravo. Ksenija Mirković, koja je scenaristkinja, i Milica Jeremić, jedna od glumica u filmu, ujedno i sestra jednog dečaka sa autizmom, što je jako važno za celu ovu priču. Hajde da krenemo od Ksenije. Pretpostavljam da ona prva krenula u sve to pišući. Pa, priča nastala je mnogo ranije. Mislim, Svitac radi sa decom i omladinom već 10 godina i mi smo imali i mjuzikle i drugačiju vrstu priče sa njima. Jer vi radite sa decom koji imaju problem i stanete. Prosto stignete do nekog njihovog plafona. I ne ide to mnogo dalje. Mislim, ostaje tu ili možda čak ide i ispod. Spušta se ta lestvica razvojna. I morate konstantno da im nudite neku drugu vrstu sadržaja i da pomerate te granice socijalne i kulturne inkluzije. I onda smo mi došli na ideju da snimimo film koji govori bukvalno o nerazumevanju jezika, to je suština problema sa intelektualnim smetnjama kod dece i omladine. I onda smo rekli, ok, ako budemo snimali takav film, oni moraju da učestvuju na takav način
da se prikažu u najboljem svetlu i da se vide njihovi talenti i da, mislim, mi smo malo pomerali, oni su snimali stvarno na raznim lokacijama u Srbiji, ali ono što je jako bitno, to nikad nisam rekla, moramo da pohvalimo roditelje. Roditelje te dece koji su oni stvarno bez pogovora njih vodili, vozili, dovodili na probe, na snimanja i stvarno se jako trudili da ovaj ceo projekat uspe. A ono što je još baš onako specifično za taj projekat jeste da od 44 dece, nebitno koliko ima problem ili ne, njih 30 ne može da vam prepriča ovu priču. Bez obzira što su aktivni glumci u tom filmu. Da, ali će biti sigurno presrećni kada ga vide, kada vide sebe i ono što su uradili, jer je to za njih stvarno nešto novo i neistraženo. Pretpostavljam, eto, rekla sam na početku da mislim da nikada ništa slično se u svetu filma nije dogodilo kod nas. Kod nas sigurno ne, mi ne znamo. Ksenija je istraživala, mislim da ja znam za par filmova gde su autistična deca ili deca ili ljudi čak sa nekim smetnjama, igrali malte ne sami sebe. Znači, da ovde mi imamo decu koja imaju ulogu, imaju uloge, znači 44 dece ima uloge, niko ne glumi sebe u tom smislu da je autistično i to je u stvari ono što ja mislim da je najveći uspeh ovog filma, dugometražnog filma, koji jeste bajka u stvari, tako da svako ko bude gledao ovaj film, da li na premijeri ili u nekoj distribuciji, gledat će najnormalniji film. Samo će gledati decu koja su posebna i imaju neke drugačije uloge nego što bi možda vi mislili da oni mogu samo da igraju sebe i slične uloge, jel tako? Da, u filmu ima i nekoliko vas koji nemate tu vrstu problema. Da. Tvoj brat ima autizam i pretpostavljam da je njemu jako značilo što si i ti sa njim u tom projektu. To je jedan deo ove priče koju je pomenula Ksenija malo pre, koliko je veliki značaj porodice zapravo, ključni. Verujem da jeste. Mislim, mi smo, da kažem, od početka zajedno u ovome. Prvenstveno je Mihajlo krenuo kao, to jest ušli smo u udruženje sa ciljem da on učestvuje, da prosto napreduje i tako. Međutim, kad smo videli da i drugi, na primer, braća i sestre učestvuju i drugi članovi porodice, Ksenija i mene, da kažem, uvukla, i nimalo mi nije žao zbog toga. Tako da verujem da koliko sam ja srećna zbog toga da je i brat. Da, uloga porodice je stvarno izuzetno važna u životu ovakvih mladih. Rekli ste da su oni strašno podržali snimanje tog filma, a kako su akteri filma, pošto pretpostavljam da ste i vi pratili ceo taj proces, koliko su oni uživali u svemu tome, jer je to za njih stvarno novo? Pa to je jedno, ja to zovem, ono, pobede samih sebe. Jer su oni stvarno se borili protiv svojih problema. Oni su stvarno pobeđivali svoj problem. Njihove potrebe da pevaju, njihove potrebe da moraju da ćute. Mislim, oni vole da pričaju. Čak i imate i babbling koji nekad ne prestaje. Ali oni su se trudili da ispoštuju našu tišinu. Onda, ako pričamo o deci sa razvojnim smetnjama, pričamo obično i o senzornim problemima. Ali tada senzorni problemi nisu postojali. Mislim, vrućina, ne znam, žedni smo, gladni smo, komarci, trčanje kroz korov, a mi smo gradska deca, samo smo jaukali. Ali hoću da kažem, nismo potencirali na njihovim problemima. Mislim, mi smo prikazali inkluziju, ti moraš da uradiš ono što mi od tebe očekujemo zato što to možeš. I mislim da je to jedna vrlo konkretna inkluzija, vrlo jedan praktičan prikaz konkretne inkluzije, a ne ono mi te gurnemo u neko okruženje pa se ti sam snađi. Ne, mi smo radili da oni budu najbolje prikazani što mogu. Da. Ja ću na trenutak izaći iz ove teme, pošto želim da kažem gledaocima, Aleksa, ti si naš kolega sa televizije. Aleksa se ne eksponira javno, ali on je jedan od dugogodišnjih članova ekipe Ivana Ivanovića. Ti režiraš Dobro. Njegovu emisiju, montiraš i 4,5 muškarca takođe. I onda, otkud ti u ovoj priči? Ksenija. Ja i Ksenija se znamo dosta dugo. Ja sam neuspešno studirao istoriju, ona nije. Ona je uspešno završila istoriju. I mi smo se tu negde upoznali davno, davno. I onda su nam se putevi negde ukrštali zbog njenog udruženja Svitac. I onda je prirodno nekako došlo prvo da
sam ja uradio za njih predstavu, znači da je snimimo pa da je, da je stavimo na YouTube samo da ljudi vide, čak i jedno otišao na RTS i tako dalje. I onda je prirodno došli do toga da, da me ona pita da li možemo da uradimo prvo jednu seriju, onda i film. To je veliki, naravno, izazov za, za mene, jer ja sam pre svega završio montažu i jesam reditelj, ali televizijski reditelj. Ovo je ipak film. Radi se drugačije. Film je maraton. U pripremi smo sigurno bili jedno godinu, godinu i po dana da bismo ga snimili na način da deca pre svega što manje osete produkciju filma. Znači, kada radite sa takvom decom, najbitnije je da pokušate da što manje oni vide da je to neki proces koji je snimanje filma, a više u stvari da je to neka igra sa nekim zadacima koje oni imaju. Tako da to je bilo ono najbitnije što smo mi uradili i tako smo i pravili film. Eto. Da. Šta sve još radi udruženje Svitac? Vi ste jako aktivni. Pa jeste. Mi se trudimo da promovišemo kulturnu inkluziju i socijalnu. I to na jedan vrlo specifičan način. Mislim, moramo da kažemo da smo mi bukvalno pružaoci usluga. Udruženje Svitac nije roditeljsko udruženje, to je udruženje stručnjaka koji bukvalno pružaju usluge deci, roditeljima ne, ali bukvalno bitna su nam deca. Bitno je da problem nije problem. Problem je, ok, sa tim se živi. Ajmo od toga da napravimo najviše što možemo. I to je bukvalno light motiv. Sa nama inkluzija izgleda lako. Mhm. Koliko ste zadovoljni, koliko se na tom polju napreduje, na polju inkluzije? To je jedna vrlo specifična priča, zato što se kod nas inkluzija u Srbiji završava na obrazovanju osnovnom ili srednjoškolskom i tu se staje. Posle toga sva deca, na kojem god da su nivou, mislim i da su visoko funkcionalne ili ne znam kakvo, ostaju kod kuće. Ili idu u dnevne boravke i onda, mislim, to su sve neki sporadični pokušaj šta ćemo mi da uradimo sa njima i obično su individualni, što je potpuno pogrešno. Vi kad imate grupu, onda možemo nešto da uradimo konkretno. Ako se svaki roditelj bori samo za svoje dete, to ničemu neće da donese i doprinese. Tako da, ovo je pokušaj da se uradi nešto na toj nekoj globalnoj inkluziji i da se prikažu oni van okvira školskog sistema, jer inkluzija počinje posle. To da li ćete vi idete u školu? Mislim, ja sam više puta rekla, ali to je zaista tako. Ako ste vi u školi najgori, u odelenju, sa tipičnom decom, za vas se piše poseban program, vi imate asistenta, vi ne znate se ponašate, kada vrištite izlazite napolje, šta je to? To je maltretiranje. Jasno. Koliko godina ima tvoj brat? Godinu dana je mlađa od mene, dakle 16. Dobro. Kaži mi, kako je on doživeo to snimanje filma i da li s uzbuđenjem čeka premijeru? Sigurna sam da jedva čeka, zato što vrlo voli sebe da gleda u bilo kom video formatu. Tako da, pa što se tiče konkretnog snimanja filma, kao i ranije predstave ili poslednja serija što je bila, moraju malo da izađe iz svoje zone komfora, jer upravo to što je rekla Ksenija, oni moraju i da ćute i da pričaju kad im se ne priča i da trpe vrućinu, kao što i mi trpimo, ali nama, možda da kažem tipičnima, je to, da kažem, mi možemo lakše sebe da nateramo na to. E sad, njima je to bio malo veći izazov, ali mislim da su apsolutno to dobro podneli. A moj brat Mića, njemu nije problem. Čisto on će da izdrži nešto zarad nečega drugog što će da dobije. Naprimer, hajde budi sad dobar ćuti, posle čokolada. Može, njemu super. Moram nešto dodam. Mislim, baš se tiče Miće. Miće je, mislim, bio pobednik majke mi za ono, najveći celog snimanja. On ima neverovatnu potrebu da peva i on se jadno tako trudio da ćuti i bilo je više puta, Miće, ako budeš opet krenuo da pevaš, izbacit ćemo. Nećemo da me izbacimo, hoću da nastavim da snimam. Ali to je bukvalno ta borba. On je svestan da želi da sebe vidi na TV. Oni su sebe već videli i to je njima lepo. Oni su doživjeli aplauz i oni znaju koji je proces pozorišta. Oni su pre toga stvarno su imali iskustva u snimanju serije. Pa su sad snimili film, oni su znali kako se kadrira i koliko treba da se stoji mirno. I oni su
To nisu deca koje smo i tako pokupili usput. Kao je, sad nam treba 30 dece sa smetnjama, pa ćemo da kažemo, aha, ko će da nam pusti ili dovede decu. Ne, to su deca koje su godinama u drilu, konstantnom radu, da bi se stiglo do ovog nivoa. I mi to kad objašnjamo roditeljima, oni nekad ne razumeju, nego nas zovu kao, e, vi ste svitac, jel može naše dete da učestvuje? Ne može. Jer mora da se stigne do nivoa, mora da se stvarno non stop radi sa njima. Da, hvala vam na ovom neverovatnom poduhvatu. Pretpostavljam da nije bilo lako, nije nikako bilo lako, ali ste strašno važnu stvar uradili. U Putina su tajne premijere, kako će to da izgleda? Pa više Ksenija može da priča o premijeri. Pa premijera kao svaka premijera, nema tu šta, znači crveni tepih, presvol i tako dalje. Šalim se, mislim, to je sve za njih. Znači, film je za njih rađen, premijera je pre svega za njih, za ljude koji su učestvovali u filmu, jer ja sam gledao njih kad su gledali seriju koja je rađena na velikom platnu. To je specijalan doživljaj. Ovo je stvarno film, rađen je filmskom tehnikom, rađen je na način kao što se stvarno radi film i mislim da će to da gledaju sebe na velikom platnu u Domu sindikata, Kombak dvorani, kako se vi zove, biti specijalan događaj i nama je u stvari ono puno srce zbog toga. A svi ostali koji gledaju film, gledat će potpuno normalan film, gledat će jednu priču koja ima jednu poruku. Ja mislim da će svi ljudi da je razumeju, iako je film nerazumevalica. Jako ste, dakle, veliku stvar uradili i pričinili veliku radost najpre njima, a onda i svima nama i porodicama. Ja dočekamo da gledamo film Nerazumevalica u Kombank dvorani premijerno 17. aprila. Posle ćemo naravno imati priliku da je gledamo, pretpostavljam, i u bioskopima, a vrlo verovatno i na televiziji u nekom trenutku. Hvala vam što ste bili moji gosti danas. Hvala vama. Hvala vama. Čuvajte se besme od oplavih. Trepni ponekad, zatvorite usta. A šta će vam naša suza? Mora da je to neki poseban maglustov napitak. Taj kamen ne dajemo. Kada ga skinemo, nećemo moći da se krećemo. Ovo nismo očekivali. Pre nego što počne sastanak, da nazdravimo svi iz pehara poštenja. Sigurno su nam sipali nešto u onej pehar. Dobili ste svi nerazumevalicu. Danas imam jednu gošću koja radi zaista sjajne i mnogo važne stvari. Ona je književna teoretičarka, istoričarka, profesorka, pesnikinja. Sve u svemu žena koja je svoj život posvetila nauci na jedan vrlo specifičan način, proučava stvari o kojima mi ne znamo dovoljno, ali upravo zato ljudi kao ona su tu da nam neke stvari pokažu, prikažu, da nas nečemu nauče. I danas ćemo između ostalog pričati i o tome. A aktuelnih trenutaka ima još nekih zbog kojih je ona danas tu. Svetlana Tomić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kažem, postoje još neki aktuelni trenuci, pa bih volela od toga da krenemo. Dobili ste jednu sjajnu nagradu sad nedavno. Da. I veoma važno. Šta je to? To je nagrada Anđelka Milić koju dodeljuje feministička sekcija Sociološkog društva Srbije za decenijski istraživački doprinos istoriji žena, razvoj srpskog društva, ulozi žena u srpskom društvu. Eto, prosto. Da, istina je da se bavite mnogim stvarima kroz nauku kojom se bavite kroz godine i pričat ćemo o tome kasnije. Međutim, ono što je drugi aktuelni trenutak jeste isto vezano za žene kojima ste se posvetili. Nedavno je objavljena knjiga jedna na engleskom jeziku i u Americi zapravo. Tajna istorija žena u srpskoj kulturi. Šta je tajna istorija? Da, to je zapravo prva knjiga o doprinosima žena u srpskom društvu 19. veka na engleskom. I naslov zapravo ima dve poente. Jedna je da je prošlost, da su činjenice o doprinosima žena u našoj kulturi skrivene, ne zato što se o njima nije pisalo, nego prosto zato što su činjenice prećutane ili su ignorisane. A u slučajevima književnica vršila se i treća manipulacija, a to je da sami tekstovi nisu adekvatno protumačeni, niti su adekvatno vrednovani.
A druga poenta naslova je da je reč o novim ženama, o jednoj specifičnoj društvenoj grupi koja je zapravo imala mogućnosti da se obrazuje i da ima nezavisne, ekonomsku nezavisnost. Dakle, to su žene sa prvim profesijama. Neke od njih su bile prve državne službenice, odnosno učiteljice. Neke su bile prve glumice. Kraljica Natalija je žena, dakle, dinastička, koja je imala i političku moć. Ostale su bile privatno obrazovane žene, ali jednostavno reč o ženama koje su mnogo doprinosile i koje zapravo povezuje potreba da iznesu svoje mišljenje u javnosti bez obzira na različito nacionalno, versko ili političko opredeljenje. Da, i pošto su bile pionirke i prve u svaka u svom vremenu, one jesu radile te stvari koje kažete, ali nije im bilo lako, sigurno? Ne. Često su bile ismevane ili omalovažavane ili jednostavno im se sprečavao razvoj u karijeri, tako da su one zaista morale da pređu mnogo složenije puteve u svom razvoju nego muškarci. Da. E sad vi meni kažete kako je došlo do toga da ova knjiga bude objavljena u Americi? Da. Pa pre 3 godine, u stvari krajem svakog novembra u Americi jedno veliko udruženje koje se zove Udruženje za slovenske, istočnoevropske i evroazijske studije, ono postoji preko 78 godina. Ja mislim, ono organizuje veliku naučnu konferenciju od preko 2.500 učesnika. Ja sam dobila poziv od naučnice Ljubice D. Popović, profesorke emerite sa Vanderbilt univerziteta, da se prijavim za konferenciju, onda se prođe izvesna selekcija i neposredno pred put ja sam dobila poziv od američkog izdavača da razmislimo o izdavačkom predlogu, da su oni veoma zainteresovani za predlog knjige, rukopisa. Ja sam bila iznenađena, nisam očekivala da oni čitaju apstrakte, odnosno prijave kratkih tekstova za konferenciju. A moram da se zahvalim jer ne bih uopšte mogla da putujem da nisam dobila putnu stipendiju dve važne fondacije, spomen fonda dr. Gojko Vučković, zapravo Ivani i Gordani Ognjanović i specijalnom fondu Ružice Popović-Krekić. To su dakle dva severnoamerička fonda koja stipendiraju naučnike. Tako da je prihvaćen predlog izdavački, jednostavno se krenulo u rad na knjizi. Da. Za razliku od ovih žena koje ste pomenuli malo pre vas, niko nije sputavao da se obrazujete i bavite svojom naučnom karijerom i stvarno radite na tome godinama. I mnogo toga je i za vas. Imate jedan sjajan sajt i ja bih volela da kažem gledaocima koji su zainteresovani za ovu tematiku da obavezno pogledaju šta sve od literature tu ima i informacija. svetlanatomić.com jeste. Tako da, pošto ne možemo jednostavno da stignemo o svemu tome da pričamo, ali hoću da kažem, naučni rad je strašno ozbiljna stvar. Kako je za vas, evo ovde u Srbiji, baviti se naučnom radu u ovoj oblasti? Pa, dobro. Recimo, ako se ima volje, može se dosta toga istražiti. Arhivi su zaista neiscrpno blago. Velika ljubav prema istraživanju je takođe tu. Postoji jedna vrsta stigmatizacije, odnosno na neki način skrajnutosti osoba, bilo istraživača, bilo istraživačica koje se bave ženama, zato što se to i dalje smatraju temama koje nisu vredne, dovoljne za pažnju ili dovoljno ozbiljne. Znači, ali uprkos tome mislim da treba istrajati, da prosto nije to samo priča o ženama, nego i o društvu, o razvoju društva uopšte. Da. Vi ste autorka mnogih, dakle, monografija i radova i članaka u časopisima i tako dalje. Predajete gde? Predajem na Fakultetu za strane jezike Alfabeka Univerziteta u Beogradu. I čemu učite svoje studente?
nekoliko predmeta. Uh-huh. To su srpski jezik, dakle to je obavezan predmet za studente anglistike i to je jedan od retkih fakulteta gde je zapravo srpski jezik obavezan za studente strane filologije i dosta predmeta iz teorije književnosti, književne teorije, metodologiju književnih istraživanja, kreativno pisanje. Uh-huh. Mnogo je toga, ali istina je da se osim što se bavite istorijom i tajnama nekim u koje ćete nas uputiti između ostalog i ovom novom knjigom, dosta se bavite i jezikom, savremenim jezikom. Naš savremeni jezik svakodnevni se menja i mora da se menja. E sad, mi se saplićemo i dosta smo trapavi u tome, čak i mi na televiziji, koji moramo da vodimo računa o svemu. Pričamo o rodno-senzitivnom jeziku. Znam da ste tome dosta posvećeni. Da li napredujemo? Pa mislim da napreduje. Mislim da se otkrivaju neke činjenice o jeziku i ne saplićete se samo vi, svi se saplićemo. Svi na različitim sferama rada, u različitim sferama rada. Prosto postoji jedna konfuzija i jedna vrsta ignorisanja činjenica. To je da je naš jezik od uvek bio rodno osetljiv. Ja se prosto pitam zašto sada imamo toliki koloplet iskrivljavanja činjenica. Prosto neka vrsta znanja je bila sakrivena ponovo od nas. I jednostavno mi imamo od praslovenskog imenice ženskog roda za nazive titula, zanimanja, profesija. I one su prosto ulazile u jezik zajedno sa razvojem društva, odnosno kako su žene prevazilazile granice društvene norme, tako se jezik razvijao i tako su nastajali nazivi. To je bilo nešto sasvim prirodno. Znači, kraljica Natalija od uvek u spisima je imenovana, titulirana kao kraljica Natalija. Ona nikad nije bila kralj Natalija. Isto tako imali smo nazive za, znači, titule đakonica, ali se taj red ukinuo, znači negdje između 8. i 12. veka je taj red postao. Vrlo brzo imamo monahinje, kaluđerice i tako dalje. Znači, sasvim je bilo prirodno imenovati žene prema, dakle, prirodnom ženskom rodu. Odjednom se u nekom trenu, i to je izgleda na početku 20. veka, nametnulo uverenje da je muški rod neutralan. Pritom u dokumentima, u zakonima imate, dakle, oba oblika i u muškom i u ženskom rodu. Nije nikakvo bilo isključivanje imenica u ženskom rodu u zakonskim tekstovima. Zašto, kada, kako, zašto su se desili manipulacije s naučnim činjenicama, mene prosto intrigirala ta veza sa istorijom jezika i savremenim jezikom. Šta se zapravo dešava s jezikom danas? Zašto naučnici koji su, dakle, u samom odboru, koji jesu pisali naučne radove, radili istraživanje o tome da je sasvim prirodne imenice psihološkinja koje se završavaju na kinja, otkuda sad odjednom da drugi članovi odbora tvrde da to su sasvim, kako oni kažu, nakaradne imenice? U lingvistici nema takvih definicija. U lingvistici ne postoji nešto što se definiše kao nakaradno. Znate, postoje imenice koje imaju otežan izgovor, postoje one koje imaju olakšan izgovor zbog fonetske strukture. A onda kad pogledate čitavu debatu, ni jedna imenica u muškom rodu nije bila definisana kao nakaradna. Znači, to je samo jedna ilustracija prateći ovaj razvoj položaja žena u društvu i uopšte šta se dešava sa imenovanjem žena u jeziku. To je samo, dakle, još jedna manipulacija. Da, ali recimo ako izvučemo paralelu sa engleskim jezikom, oni isto imaju titule u oba roda, ali ostalo, boga mi, i ne. Pa da li... Onda oni to istorijski nisu imali, jel? Da. Engleski jezik je prosto takav. Srpski jezik pripada grupi slovenskih jezika koje imaju rod. Tako da mi imamo osetljive razlike za i muški i ženski rod. Prosto to je deo našeg jezika. A engleski je u novije vreme dobio one oznake, znači nema više policeman u nastavu, u završetku, nego police officer, tako da se uvodi opet jedna osetljivost da postoje policajci, jel tako, i muškarci i žene, i da kao takvi treba da se poštuju. Dobro, napredovat ćemo, nadam se, trudimo se, radimo na tome, ali istina je da smo odrasli uz nešto sasvim drugačije i onda nam se omaknu
Da. Ja imam teoriju o tome da smo se mi zapravo odrodili od jezika, ali u bukvalnom smislu odrodili, jer smo prestali da upotrebljavamo imenice u ženskom rodu. I onda danas ljudi jednostavno ne mogu da registruju reč, imenicu u ženskom rodu kao sastavnu, kao prirodan deo jezika. Do te mere se, smo se ostranili da. Od tog jezičkog blaga. Da, evo, baš malo pre vas, ovo je bile su mi dve gošće doktorke. Mm-hmm. Da li se sada kaže, kad je neko profesor doktor, da li se kaže profesorka doktorka ili se kaže profesor doktorka ili se kaže profesor doktor? Kako se kaže pravilno? Zavisi kako, kako na kojoj instituciji i koliko ko ima već svest o drugačijem. Ali šta bi bilo pravilno? Pa, pravilno bi bilo u duhu jezika profesorka, doktorka, ali zbog čitave ove peripetije ljudi ne osjećaju, odnosno uzimaju onu standardnu klasifikaciju imenovanja koja je određena za zanimanja, za titulisanje, tako da još uvijek postoji jaz, ali novi zakon traži da mi koristimo doslednu imenicu u ženskom rodu, tako da, idećemo u javnoj upravi, da, to je razlika. Da, odo smo sad od onoga što nam je glavna tema, ja bih da se vratim. Tajna istorija novih žena u srpskoj kulturi, to je, rekoh, američko izdanje i pretpostavljam da je najprenamenjeno našima u Americi na engleskom govornom području, čim je na engleskom, je li tako? Jeste, jeste. Dijaspori prevashodno, odnosno ljudima srpskog porekla koji žive u inostranstvu, i naravno na studentima na slavističkim katedrama u inostranstvu. Prosto, ja sam zapazila u istraživanju da inostrani naučnici slavisti kada predstavljaju činjenice o istoriji srpske kulture, književnosti, društva, da su usvojili redukovan model od srpskih istraživača. A taj model podrazumeva da se ne piše o ženama i njihovim postignućima, iako sa druge strane vi imate hrpu istorijskih izvora koji potvrđuju izuzetno veliki doprinos žena u našoj prošlosti. Tako da prosto jedna grupa činjenica je prikupljena i predstavljena. Da. Hvala vam na ovome. Ovo je stvarno dragoceno i ostaće za budućnost. Biće jako važno štivo ne samo ovima koje ste sada pomenuli, već ono i generacijama koje dolaze. Mi do knjige možemo da dođemo kako? U PDF formatu? Knjiga tako? Postoji u štampanoj verziji, dakle može da se nađe u papirnatom obliku, ali može da se poruči i elektronski, znači on je dostupno preko klasičnih onih sajtova Amazona, Goodreadsa, znači naravno i na sajtu izdavača. Tu se mogu naći informacije. Na Amazonu je dostupan besplatno za čitanje uvodni deo teksta, tako da se može pogledati osim toga i sadržaj. Samo bih skrenula pažnju da knjiga ima 10 poglavlja, 3 dela. U prvom delu predstavljam jedan broj istaknutih žena, znači prvu romansijerku i pripovedačicu Dragu Gavrilović iz Srpske Crnje, učiteljicu koja se bavila književnim radom, potom književna dela i uopšte doprinos društvu kraljice Natalije, koji je bio mnogo složeniji nego što su naši istoričari to predstavljali, potom književne radove, glumački angažman, humanitarni, jedna od prvih profesionalnih glumica iz Sombora, Milke Aleksić Grgurove, koja je posle prešla u Beograd, i Jelene J. Dimitrijević, njene putopise i značaj. Tih putopisa u drugom delu mi je bilo stalo da pokažem muškarce, emancipovane muškarce koji su podržavali emancipovane žene, jer je njih bilo. Dakle, mi jesmo imali istaknute intelektualce koji su podržavali drugačiji model kulture. I to su Dragutin Ilić i slikar Uroš Predić. Dakle, prosto šta dobijamo kada imamo one koji zajedno rade i sarađuju, koje se uzajamno poštuju i potpomažu. Kakvu vrstu kulture dobijamo. I u trećem delu sam istraživala prosto značaj memoara žene iz prošlosti, njihov veliki prevodilački rad, dakle to je sve 19. vek, i kako su se žene same pobunile na početku 20. veka kada su videle propali grob Milice Stojadinović Srpkinje. Dakle, prve moderne pesnikinje u Vukovo doba koja je bila slavna ne samo u srpskoj kulturi nego i u evropskoj, i koje su zapravo vrlo brzo, posle par godina, podigle joj kameni spomenik, dakle pravi, nisu htjele da obnove grob, nego da je dignu na jedan trajni spomenik, i objavile
papirnati spomenik, odnosno prvi album slavnih žena u srpskoj kulturi, gde su popisale veliki broj žena, napravile njihove biografske tekstove sa fotografijama, sa etnografskim vezom, predstavile značaj žena pola veka, prisutan tada i ne samo iz Srbije, nego iz Austro-Ugarske i drugih zemalja, gde su one dakle aktivno radile i prosto šta se posle desilo sa tim spomenikom, odnosno kako taj važan kulturni model pamćenja koji su one htele da primene na početku veka zapravo je nekako izbledeo, odnosno udaljili smo se od te važne intervencije na kraju. Toliko toga u samo jednoj knjizi. Ovo je nešto što zaista preporučujemo svakome ko je zainteresovan za našu istoriju i ko zna koliko toga smo propustili i nikada nismo učili u školi, niti ćemo. Ja bih vas samo zamolila još kratko za kraj. Šta radite sledeće? Imate neke ovih dana, neka predavanja, je li tako? Da. 20. aprila u 12 sati, zahvaljujući Institutu društvene nauka, održat ću online predavanje. Predavanje je besplatno, dostupno. Biće postavljen link na sajtu Instituta društvenih nauka upravo o ovoj temi, kako su se žene pobunile i kako su zapravo podigle prvi javni spomenik nekoj istaknutoj ženi u srpskoj kulturi. A do kraja meseca izlazi moja najvažnija knjiga, to je priručnik o funkcionalnoj pismenosti koji se zapravo zove knjiga koja nedostaje priručniku funkcionalnoj pismenosti, kako pisati sastave i tako druge neke žanrove, korak po korak praktična uputstva, bez teorije. To je jako zanimljivo, malo se i plašim. Ne treba. Ali mnogo toga stoji iza naučnog rada moje gošće i zaista jeste autoritet sigurno i mnogim svojim kolegama i studentima. Hvala vam što ste bili moja gošća danas i na ovim svim sjajnim stvarima koje radite. Hvala vama još jednom. Band Naked je svakako jedan od naših najneobičnijih, mogu da kažem, bendova, najatraktivnijih po muzici koju izvode i samom njihovom nastupu, drugačiji od svih, drugačiji od svega, internacionalno strašno aktivni, možda i najaktivniji od svih naših, saznaćemo i to, između ostalog danas. Goran Milošević, bubnjar i perkusionista, moj gost danas. Dobrodošao. Hvala na pozivu. Imamo mnogo povoda, imamo novi CD, imamo o čemu da pričamo, ali bih, eto, kad već pomenuh da ste internacionalno aktivni, evo, pošto vas pratim, sad ste došli iz Francuske. Mm-hmm. I baš je bilo nešto mnogo lepo što ste radili. Jeste, to je bio promocija baš tog albuma. Svirali smo u jednom super klubu u Parizu i to je bilo onako najava, pošto sad imamo i agenciju u Francuskoj koja pazi na nas i onda ćemo, to je bilo kao tek otvaranje u stvari tržišta i ove godine ćemo ići jedno 5-6 puta tamo i imat ćemo dosta svirki, festivala. A Srećna tuga se zove, ovo je i uvek u vašem fazonu fantastično i grafički obrađeno i onako milina je prosto ga i gledati, osim slušati. Da. A stvarno ovo divno izgleda. Dizajner radio Saša Vidaković, naš prostorni dizajner. On živi u Londonu i on već 4 albuma srađuje sa nama i onako to je baš jedno zadovoljstvo raditi zajedno. Da, vama je sve internacionalno i ovo ste snimali u Mađarskoj, to ste tamo ste i ranije snimali. Da. Zašto tako niste fokusirani na dom? Pa, znaš šta, kad smo napravili bend pre nekih 15 godina, tad smo pričali u stvari da nam je cilj da cijela planeta bude naš, kao naša bina, da obiđemo sve, ne samo Srbiji, jer nekako nismo videli sebe da se ograničimo sa muzikom koju mi radimo na Balkan region, jer u suštini odavde idemo. Pa onda poenta je u stvari da prezentujemo to što mi nosimo odavde u ovom celom svetu, a ne da sad kao tu smo u malom lokalitetu. Znači, i drugo, ovo je jazz i world music gde mi koketiramo i, znači, nije komercijalna muzika, prosto nema pevanja. I onda, mislim da u stvari ta, kao da kažem, negativnost je u stvari naša pozitivna strana, jer nemamo nikakve barijere, ono, jezičke, znaš, kad putujemo svuda. Tako da, čim smo napravili bend, odredili smo našu smernicu da sviramo po celom svetu. To nam je bila vizualizacija trenutka. I to i radite. Vi ste na 4 kontinenta već nastupali. Stvarno ste ceo svet obišli praktično. Ali vidiš, onda dođe jedan trenutak kada se dođe u neke godine
i kada sve to na čemu mi vama zavidimo zapravo, ja kad gledam gde ste bili, šta ste radili, ja sam u fazonu kako bih volela i ja, ali dođe taj trenutak kada si dugo odsutan od kuće, kada budeš malo i tužan i negde to i jeste light motiv ovog albuma. Pa da, da, moglo bi se tako reći. Znaš, ta svana duga putovanja u stvari na kraju osjetiš tu nostalgiju i tugu za familijom, za prijateljima, za srećom, za zemljom iz koje dolazimo. Koliko god je to otrcano, ali jeste tako. Mislim, tako je. A na stranu što su mnogi novinari i baš pitali nas kako bi vi opisali vašu muziku. I onda mislim da je neki novinar dalo negde u Nemačkoj ili Holandiji spomenuo nešto tako kao ima puno sreće, ima puno tuge. Da li kao tu balans neki postoji? U stvari srećna tuga jeste neki balans naših života na Balkanskom poluostrvu u stvari. Ne samo za nas, mislim da je za sve. Imamo velike uspone, velike padove, a negde između lelujemo i pokušamo da živimo normalan život. Da, negde između se dešava život. Dakle, Srećna tuga se zove ovaj novi album. Šta ste radili za vreme korone? Pa prvi par meseci onako bili smo posle dugo vremena, posle jedno, baš pred korone smo bili dve nedelje ili tri nedelje u Americi smo bili, tamo smo i svirali showcase, imali 8 nastup u New Orleansu, putovali, znači dogovarali razne turneje. I onda nas je to dočekalo kako smo se vratili i 3-4 meseca smo baš bili kod kuće, onako svi sa familijom, ono, vraćali nekako sve to kroz šta smo prolazili i malo je prijelo, pravo da ti kažem, znaš, biti sa porodicom posle dugo vremena. I onda smo se posvetili malo instrumentima, ispravili neke stvari koje nismo možda stigli, znaš, tehnički da napreduješ, ali posle nekog vremena je bilo dosta, znaš. I onda smo krenuli da miksamo, baš taj album smo miksali u koroni jer smo ga snimili... Da, vi ste ga snimili 19. To sam tela pitao što je tek sada. Da, mesec dana pre korona, mesec dva. Pa zato što smo čekali dobar moment, prvi godinu dana je bilo onako besmisleno u našim glavama da ga izdamo uopšte, jer ne može da ga prezentujemo. Nama je poenta da sviramo uživo, ne da sad izdamo i kao čekamo spot da vidimo kako će da uradi. I onda kad je prošlo te prvi godine dana, onda smo bili fazon, ajde, mislim, sad je krajnje vreme, onda moramo da uradimo, jer stoji, a već imamo 20-30 novih pesama za sledeći album. Mi to non stop tako radimo. Da, da, sad ćemo i novi da snimamo. Imamo u planu saradnju sa zanimljivim gostima. Možda i dva albuma budu van našeg albuma, tako da non stop samo radimo i sviramo. To nam je... Ali nekako kad gledam bilo koji vaš nastup, vi se tako dobro razumete. Da. To je, čini mi se, ključno sve. To je neophodno za bend kao što ste vi. Pa jeste, jeste. Mi napravimo polukrug neki da baš možda se gledamo na bini. Zato što nam je jako važno da mi imamo interakciju i da nam bude jako lepo dok mi sviramo. I onda to publika 100% osjeti svaki put kada mi šaljamo pozitivnu energiju. Baš juče smo svirali u Novom Sadu i jedan od organizatora koji je tu bio kaže, sedao sam ljudi u ćošku i ja ne mogu da verujem kao, pošto je to Dom kulture, tu dolaze razni pop i rock bendovi i razni bendovi komercijalni. Kaže, ja gledam moj staff, kao svi ljudi koji rade za šankom, svi konobari, svi su nasmijeni, svi se smeju, idu u služi ljudima. Kaže, ja to nisam vidio jako dugo, znaš, ili je punk, ili je nešto rock, ili je tu sad svi skaču. Kaže, ovo je bila atmosfera koja je ona za poželjeti. I to je u stvari, meni kad tako pričuje, sam najžim, ali meni to tako strava. To je velika radost, verujem. Stvarno, volela bih nekada da osetim taj osjećaj stvaranja i uživanja istovremeno. Da, da. Da, na sceni. Mnogo ti hvala na vremenu danas i što si bio moj gost. Danas ćemo slušati i gledati novi spot. Super, hvala puno. Koji je izašao nedavno, a Srećna tuga, CD za sve vas kolekcionare koji volite da imate nešto dobro i nešto lepo. Je u prodaji već neko vreme, pa se vidimo na nekom živom nastupu. Imali u... Da, samo da napomenu, i LP ćemo radimo vinil isto za ovo. Tako naravno. Da to nas, baš mora puno to. Pitaju i tako da stiže uskoro. Da. A od nastupa u BG-u, mislim da ćemo ovo leto jako puno imamo preko 20-25 festivala po celoj Evropi već dogovorenih i klubova. Pa mislim da ćemo septembar neki uraditi, a prvi Beograd će bude u stvari Jazz in the Garden u Botaničkoj bašti. Mm-hmm. Mislim da je prvi ili drugi juli. Super. I onda bit ćemo u Arsenalu, pregovaramo sa Exitom i tako, ono, imamo super. Svašta. Na vezi smo, znaćemo sve. Tako je, hvala puno. Hvala ti što si bio moj gost, slušamo i gledamo Naked. Ja vas pozdravljam do iduće nedelje. Doviđenja.